I rekla sam mu, Darko, ja mislim da treba se bavimo interijerom. Zato što je pljusa krenuo, ali srećeno pola puta i on je mi dobro. Izvini, izvini. Što se tiče kiflica, to je ono što me ubija. A to me ubija, ali volim. Jao, bože, što volim Janu. Ukoliko bi mi neko uzeo parking mesto, na sve sam spremna. Mislim, odveo me u neku prostoriju, jako mi je bilo neprijatno iskustvo, moram priznati. Znaš šta je bilo? Survivor. Trajao je do 12:30. Ene, ja se prisjećam Beča kako... Čekaj, da li moraš da ugasiš sad televizor? Da ne ide rimski. Evo ga. Rimski, Tanja Savić. Inače ne bih znala ko je to da nije Tanja Savić. Moja Tanja Savić. Moja Tanja. Moja Tanja. Uglavnom, ene, ja se prisjećam Beča i kako sam ja bila besna što me vodila 16 km u velikim štiklama. Ali i onda kako sam ja rekla, vidi? Pa čao! Joj, ali vi, ljudi, vi niste svesni ovog deteta. Znači, ja nisam videla... Nasmejanije... Pa gde si? Ali kako ona sedi u ovoj njenoj stolici, ona me sluša šta mi pričamo. Predivne, ali ja moram samo nešto da vam pokažem. Ena je jako kreativna. Mama godine, goes to. Meni koja da im kečup deci za večeru. Pa dobro, ali ti si htjela da im ukrasiš malo. Ali, znaš šta? Akciju dece. Eto, ali, znaš šta, ali imaš sreće da postoji neko gori, to sam ja, pošto ja... Mora ti žena recept, pola žena, pola recept. Nije sad to problem u ukusu, problem je u izgledu. Ne da nisam dekoraterka, nego stvarno moram, ne, majke mi, ja moram da upišem kurs, pošto sam inače Darku rekla, kako sam okačila one slike, i rekla sam mu, Darko, ja mislim da treba se bavimo interijerom. Ne mogu, ljudi! Gotovo! A Darko meni u fazonu. Ali ja to njega tako uvek palim. Slike na Pinterestu. Bukvalno, ja tako njega palim, tako sedam uče. Slušaj, Darko, ja mislim da bi ja trebala zašto ja? Ali bukvalno zašto ja? Deco! A deco? Pa spremit ćete. Ajde. Ali da vidite iznenađenje. Kad budete videli... Vidi se čije dete. Wow, vidi. Smajlići. Kako sam spremila večeru? Lepo. Lepo. Dobro jutro, juče je bio ponedeljak, išla sam naravno na trening, posle sam obavljala neke obaveze koje sam imala i nakon toga sredila vlog koji ste juče i gledali. I jutros nisam nigde otišla zato što imam trening, nemam utorkom trening i idem sada uskoro kod Ljilje na obrve. Sada ću da doručkujem, snimala sam i neki reel. I šta to doručkujem? Sigurna sam da, ukoliko me pratite na Instagramu, već ste vidjeli recept, imate reel, mogu ostaviti link. Ovo je nešto što je jako ukusno, jako dobro za doručak, izgleda možda bez veze, ali je ljudi preukusno. Inače, ovo su smrznute jagode i ne mogu da dočekam da stignu sveže, lepe, ali one slatke, lepe jagode. Ljudi, evo me, čekam da nađem parking, došla sam ranije, tako da mogu malo da sedim ovde i da vijam ljude koji će da napuste svoje parking mjesto kako bih se ja uvalila u isto. Tako da vidim da još drugi ljudi traže, ali verujte mi, ja možda ne delujem kao neko ko bi se posvađao ili tako nešto, međutim, ukoliko bi mi neko uzeo parking mjesto, na sve sam spremna, verujte mi. Ljudi, 10 minuta čekam, inače ovde uvek nađem mjesto u roku od 10 minuta, ali sada prelazimo lagano u 15. minut, mjesta nema, nikog nema ni u najavi, pritom ovde ima 100 parking mjesta, znači nije ono da imaš 3-4, pa kao ima 100, ali od tih 100 niko živ se ne mrda. Pa,
dobro. Ali još uvijek ne kasnim, još imam 10 minuta, mnogo sam rano krenula, zato što sam znala da neću naći parking mjesto, a ja mrzim da kasnim, tako da ne volim da dajem ta opravdanja. Ja nisam našla parking, stvarno, ako kasnim, onda sam stvarno nisam mogla da nađem parking i stvarno nije bilo do mene kao, dala sam sve od sebe, krenula sam ranije, ali šta je? Kaže, vidi šta te čeka. Ja rekao, a šta je to, Ljiljo? To je tretman botoks za rast obrova. Ja? Koji regeneriše dlaku i čini onako punije. Ju, pa super je to. Sad ću malo da isprobam. Šta Ljiljo ima novo u svetu obrva? U svetu obrva? Pa u suštini imamo novi materijal. Dobro. On je iz Španije. Aha. I novi tretman, to jest taj botoks tretman za rast obrova i regeneraciju dlake same. Tako da, Pa to je sjajno. A na koliko se radi taj botoks? Mislim, je li to svaki put radiš kada? Na 2 do 3 nedelje se ponavlja tretman, što ne olakšava ono svakodnevno mazanje obrova za rast. Da, super. Tako da je jako invazivan i jak, tako da je super za rast obrova. Dobro, Ljilja mi sad kaže kako stiže hrana, kako se reka, Profit. A stvarno je dobro, donose ti doručak, ručak, večer i kao sve zdravo i fit. Dve užine imaju 2 programa kao lose weight, kao zamršavljenje i balans. Bož super. Ne, ali stvarno ti je to, posebno kad si ovde, razumeš, zgodno ti je, da i ne ideš gluposti, super. Bili smo brao lift i... Bože, što meni nešto crveno oko oči, ili tako nisam i uživo? Majke mi nešto kao da... Dobro, nemam stvarno šminku, ali kao nema veze. Uglavnom, sad ćemo da radimo taj čuveni botoks i Ljilja inače pričamo koliko obe volimo tako neke tretmane, da nam neko nešto radi, nešto tako da se dešava za negu i lepotu. A da ne boli. A da ne boli, to je tačno. Jo, boje, meni spava, Ljiljo. Znači, znaš kako sam... Znaš šta je bilo? Survivor. Trajao je do 12:30. Do 12:30, znaš kad sam ovako držala oči da bi vidjela do kraja. I sad to stoji. Jedno 15 minuta. Evo kako su ispale obrvice. Sada su naravno izgledaju pretamno zato što potpuno nemam šminke. Iz nekog razloga zaista na kameri tako delujem bledunjavo. Uglavnom, odog sada kući da snimam neke reelsove, nešto sam smislila i mislim da će biti jako zanimljivo. Inače, to sam se malo pre sada zahvalila na storiju, što se stvarno, oni koji me prate na Instagramu, zaista u velikom broju gledate reelsove i ostavljate stvarno lepe komentare i to me uvek dodatno motiviše da snimam što više, što raznovrsnije. Zaista se trudim da tu budu i recepti i neki trikovi što se tiče šminkanja i neki savjeti što se tiče nege i nisam do sad snimala ništa što je vezano za modu, da kažem, oblačenje, ali sigurno hoću i to. Prosto, ne sad da sam ja neki, daleko od toga, neki modni guru, ali prosto da snimam nešto što mislim da bi ljudima bilo interesantno, odnosno ono što bi vama, pratiocima, bilo interesantno. Tako da, to je to. Čekaš me? Idemo! Luki nam je u školici plivanja i onda smo i nas dve došle na bazen, malo i nas dve plivamo. I mogu vam reći, nisam se kupala u ovom bazenu od možda osnovne škole, tako da nostalgija. Evo me, patike, trenerka, jaknica, moja omiljena kombinacija. Zašto sam s ovakvom frizurom? Zato što upravo idem na farbanje i javljam se malko kasnije. Al žene neke kad vole. Jao, bože, što volim Janu. Uglavnom, isfenirala sam se, ofarbala, prezadovoljna sam, ali prezadovoljna. Trebalo bi, ne da bi trebalo, nego danas moram da idem na Sofin roditeljski, a nakon toga na jedan jako lep događaj u Beograd. Međutim, ispostavilo se da danas niko nije slobodan da ide sa mnom, ali apsolutno niko, tako se nekako potrefilo. Tako da
možda će ići Darko sa mnom. Pitaćemo Darkovu mamu ako može dođe do nas. Ja sam inače imala u planu da odem ranije za Beograd, da odem malo i do galerije i tako dalje i da produžim na taj događaj, međutim zbog roditeljskog naravno to se ne propušta, to neću uraditi, pa sam se dogovorila s mojom kumom Ivanom koja je došla iz Norveške da idemo nas dve u ponedeljak prepodne malo da se prošetamo, proćaskamo, idemo da ručamo, tako da eto to je to. Dobro, roditeljski se završio uspešno i sad idemo za Beograd, ide Darko sa mnom, pristao je zato što stvarno mi se ne ide da baš idem sama, a mislim da je nešto što bi njemu bilo interesantno. Naime, u pitanju je otvaranje showrooma jedinog u regionu za italijanski brend Febal, tako da mislim bit će neko kuvanje, bit će neka muzika, zakuska i tako dalje, mislim da će biti jako zanimljivo i hoću da kažem da nadam se da će nam uskoro trebati nešto od toga i baš bih voljela to da vidim. Inače, Mermeta je njihov zastupnik, tako da oni su me pozvali i jedva čekam da odem i ukoliko uspem i tamo ću naravno da vas snimim delić atmosfere. Inače, obukla sam svoju novu jaknu, ostavit ću vam lik od devojke koja prodaje, da kažem, na Instagram stranicima svoj butik. Jako je lepa kožna jakna, meni se ova boja, ja kad sam videla, bukvalno sam se raspametila. Kasnije ću zamoliti Darka da me snimi celu da vidite i kako izgleda. Mislim da je nisam snimila kod kuće, jako je lepa i tako je mekana koža, ali boja ova mi je bukvalno savršenstvo. Stigli smo i sad ću malo da vam snimim šta ima, ima jako lepe kuhinje, ovdje su neki kuvari koji prave neke specijalitete, tako da sad ću da pogledam šta se dešava. Evo nas u galeriji, vraćamo se sada kući, ne možemo doći do Beograda da ne svratimo, nešto smo našli. Ali to ću vam pokazati kada stignemo. Inače, ja sam u štiklama i ove Zarine štikle su jako udobne jer sam ja sad evo šetala 2 sata bez problema. Mini haul iz galerije. Pronašla sam nove patike za trening, jako su lepe. U Adidasu sam ih pronašla, 40% su bile snižene, tako da mi je bila super cena i žela sam da ih kupim. Dakle, Klima Cool Vento, uzela sam 42/3, tako da volim da su mi onako komotnije, pogotovo za trening. Zatim za Sofi, razgovarali smo nakon onog probnog treninga, sećate se iz prethodnog vloga, čini mi se, odbojke, da li želi da se vrati na atletiku ili da ide na odbojku. Naravno, predočili smo joj sve prednosti i mane svakog sporta, ona je ta koja na kraju bira, ali prosto trening odbojke se odvija u sali, atletika je na polju, sada je lepo vrijeme, to je već trenirala, voli i tako dalje i onda je ona definitivno prelomila da želi da se vrati na atletiku i danas idemo na prvi trening nakon kraće pauze, tako da iako Sofija stvarno ima patika, 2 čini mi se, više su onako modne da tako kažem, nema ni jedne sportske za trčanje, tako da smo otišli da je kupimo baš namenske patike za trčanje sinoć. I to su ove patike lagane, usput Ukiju sam kupila jednu majčicu, Sofiji i evo sad samo još da pokažem prema što ispričam, Sofi ranac, ovo su za mene čarape, za Sofi čarape i ja krenula da skidam etikete, da perem kada ono zujalica. Kako nije pištalo, ali nije ni važno, imam naravno račun, ima ista ta prodavnica u Novom Sadu, tako da ću otići to da skinu. Jedino što ono što sam sad baš malo pre pričala na storiju, imala sam jedno jako neprijatno iskustvo još kada je Sofija bila beba i mi smo ulazile u jedan jako veliki market i ja sam nosila Zarine baletenke, naravno tad sam se prvi put suočila sa tim da se nekada obuća iz Zare ne razmagnetiše. I taj čovek koji radi u obezbeđenju vidi da zuji, pišti kad izlazim, sve pregledamo, nema šta ali pišti. A ja bukvalno u nekoj haljini i baletankama i kulica. I sad kao, mora da pogleda. Nema ništa, gleda torbu. Mislim, odveo me u neku prostoriju, jako mi je bilo neprijatno iskustvo, moram priznati. I onda smo ukapirali da su zapravo u pitanju, mislim, mora biti obuća, ne znam ni kako smo došli do toga. I oni su meni tamo na kasi, da kažem, ja sam morala izuti da mi razmagnetišu. Ali ja razumem, prosto čovek radi, baš on zna ko sam, što sam.
I 1000 puta mi se desilo da obuća koju sam na primjer poručila ili iz Zare ili iz Manga nije razmagnetisana i onda ja pištim. I onda već, s obzirom sad naučena tim iskustvom, znam, odem, na primjer, do Zare i kažem, molim vas, ili kad sam kupila Mangu i sam otišla do Zare, rekao, izvinite, ja sam ovo poručila, da li ja moram da ja uzmem samo da razmagnetišem, jer to ne možete znati dok naravno ne nosite. Tako da, i to sam i takođe malo prije na storiju rekla, kako mi je neprijetno kad inače prodavci ne razmagnetišu, naravno ne svojom krivicom, vjerojatno nešto se nije dobro razmagnetisalo, nikome nije u interesu, naravno to da radi. I ja kad izađem i ono pišti, ja brzo, evo, nije se razmagnetizalo nekako, rekao, bože, da ne misle ljudi, vidi ova pišti, znate ono kad se svi onako okreću, kome to pišti, mislim, baš bezvezno iskustvo, što kaže, kad se osjećate krivi, a niste krivi. Dobro, evo mene na jednom tretmanu lica, jako lepo. Možeš slobodno da se i predstaviš. Ćao, ja sam Ivana iz B&B Beauty Spot salona. Mi se nalazimo u Katoličkoj porti broj 4 i evo, danas nam je došla Tatjana na jedan lep, osvežavajući, blagi anti-age tretman. To je to što mi treba. I prvo smo radili ultrazvučnu špatulom, jel tako? Jeste. Smo malo očistili lice, kožu, oko nosa, ono što mene stalno muči. I sada rade se, kako se zove to? Znači sada radimo radiofrekvencu. Ona blago podiže tonus, blago peglanje borica, onako čisto neki kao preventivni anti-age radimo. Dobro, ja sam odavno prošla to preventivno. Hladni, jao što je lepo. Jako je ovo lepo, znači hladni čekić se zove. I stvarno je hladno, ali je jako, jako prijatno. Inače, toliko volim ta čuda, ja bih jako volila da imam sve to kod kuće i da svaki dan nešto radim. I našla sam neku stranicu, još uvijek nema u Srbiji, ima 100 nekih tako tih rolera, ja bih to sve pokupovala. Sutra inače dolazim ponovo u ovaj salon, da me šminka jedan momak koji me šminkao pre 3 godine, zove se Milan, tako da ću i njega snimati. Pardon. Tako da mi mora biti lepa koža. Pripremljena koža za kraj, maskica, to je maska za, kako si rekla? Stavili smo za osetljivu kožu. Za osetljivu kožu. Ja kao pala s Marsa, kao kako može biti maska. Ali dobro, zato što je htjela se da mi staviš za hidrataciju, ali zapravo bolje nešto da kožu malo umiri. Jeste. Posle ovog tretmana. Svakako ja danas se neću šminkati, nigde posebno ne idem, tako da ostavit ću kožu da mi bude lepa do kraja. Imamo ovdje i profesionalnog fotografa. Ćao. Da, Tatjana, a pogledaš sa ovom kilažom? Pa što fali kad si sad se pohvalio? Izvini, stao si na sunce i ne vidiš se. Ne vidiš se. Kakav sam eto profi? Profi. Sad si se pohvalio da si skinuo za mjesec dana 10 kilograma, otkri mojim pratiocima kako. Pa možda neki znaju sa mog YouTube-a, ali imam test intolerancije na hranu, to najbolje deluje. Aha, znači to si izbacio šta i... Da, pa nešto uradiš onako, izvadiš krv iz vene, bosnute, sačekaš 5 dana i onda te oni naprave listu kao namirnice, šta smiješ, šta ne smiješ. Da. I sad meni je tu u suštini sve zabranjeno, a i onda kad pogledaš kao da ne svršaš, jedi samo pirinač. A ja sam A pozitivna, sad ne znam, to sigurno ima po krvnoj grupi, ima i meso to. Ne prija i tako to. Aha, pa dobro. Pa vidi, ako si toliko smršao, znači da stvarno radi. Prošle godine sam smršao, ne prošle, sad ima već godinu i po 40 kila s tim testom. Pa sam onda vratio 20 nešto, tako sam morao smršao još jedno 15, 10 ajde. Nije ti prešlo u stil života? Ne, prešlo mi bilo, ali sam počela da živim posle sa sestrom, a ona mesi. Aha, dobro, to je sve okej. Ja to sve razumem, što se tiče kiflica, to je ono što me ubija. A to me ubija, ali volim. Otvorili smo prozor i ja sada snimam ovaj pogled. Ovo je toliko lepo. Ovdje je vama pravo uživancija svakodnevno. A kažu da je zalazak sunca još bolji. I ovdje im je dole poslastičarnica Crna ovca. Bukvalno za moju kilažu. I džužbar. Da, pa dobro, to je zdravo. Tako da super. Inače, sad, ja ne znam, ovdje sam uvijek na kameru ovako kad snimam, izgledam kao da nema kap krvi u meni, ali uopšte mi nije crvena koža, jako mi je lepa i jako mi je bio prijetan tretman, tako da jako sam zadovoljna. Evo, ti je drago. Sočice, si srećna što se vratila na tvoj teren? Da.
Idemo da vidimo gde je tvoja trener. To je to. Ovo je pravo mesto za film. Ajde ti. Pa isto tako ko ona. Sofija ne može dočeka počne trening, krenula je se zamorio. 2 kruga, bravo, opa! Mogu bi još? Pa idi, optrči još. Ćao Smilane. Ćao. Ja sam se kod Milana šminkala, pre koliko je to bilo? Pre 2 godine? Pre 3. 3 godine, pa da, ne, mi onu godinu kada je bila korona, kažem, ne računamo, kao da se nije desila. Ćao. Videli smo se juče. Ne može da proći. Dobro, mene je Milan pozvao da se šminkamo i rekla sam, prošle subote mi je bila kuma sa Zlatibora, morala sam do grada. Sad mi je došla kuma iz Norveške, šta ću, teško će mi pasti, ali ponovo idem do grada, tako da mi tamo ne odgovara se šminkam u subotu i ne znam, Milan je smislio kako ćemo se šminkati, sada mi je on vezao neku punđicu, zato što misle da će to lepo izgledati na slikama, tako da, eto, jedva čekam da vidim šta si ti to zamislio. Ja nikad nemam ono kao, ja sam tu, meni samo kako god ti hoćeš, meni je dobro. Pa da, pa ko se razume, tako da, eto, tako da ću vam snimiti, evo, ja pre i onda ću se ovde snimiti ja posle, a to je i Sofi. Vidi je, Sofi. Uroša me na plivanju, Sofi mi ovde pravi društvo. I evo ga na kraju, mislim, prezadovoljna sam, mene samo žao što ovaj karmi neće stati do večeras, ali nema veze. Staće do popodne, dok se mi uslikamo staće. Super. Dobro, završili smo sa šminkanjem. Milane, hvala ti. Hvala tebi. Takođe, Željko. Nevreme se neko sprema, tako da Sofi i ja žurimo, pa se vidimo posle. Ljudi, mi smo sad toliko trčale, zato što je pljusak krenuo, ali srećeno pola puta i on je mi dobro. Kondicija mi nije loša, ali Sofina mnogo bolja. Znači, šminka se nije pokvarila, prelepo me Mila našminkao i ja sam onako pogledala kroz prozor i videla da kreće nevreme, kreće oluja, reko idemo, begamo i dobro je, sada idemo kućici i da ručamo, onda mi dolazi sestra od tetke, odnosno 2 od moje rođene tetke, imam 2 rođene tetke s mamine strane i doći će mi od srednje tetke, tako kaže, moja mama je najmlađa. Sestri idu na neku svadbu i žele da ih ja našminkam, ja sam im rekla, pošto sam ih jednom za neku svadbu nešto šminkala, mislim bez veze, kao imam mnogo šminke, što da ne, i one su toliko bile zadovoljne, tako sam ih lepo našminkala da su one rekle, obavezno dolazimo i evo, tako da ja sam se šminkala, a sada ću ja da šminkam. To bi moje sestre. Neka. Šminku sam spremila i sada ću da ih šminkam. Kada budem završila, ću da vam pokažem kako ispalo. Jelo, kako si mi slatka. Majke mi, baš ti ovako slatko stoji kad si vezala. Preslatka si mi. Bolje tako da vezuj nego da se šišeš. Da, a Gaga? Ja sam, da. Da te lepo. Lepe su mi jako tvoje pantalone. Sina, 21 godinu, je li tako? Pa da. Moj lako 21 godinu. Ako me prate neke mlađe devojke, kakvog ona ima sina. Da, a ti si tetka. Ja tetka, pa nego šta? Krećem, nisam ništa snimala šta sam se spremila, pokazat ću vam to kad stignem. Taksi sam zvala 20 minuta puno. Nas troje idemo u Karlovce, Darko je morao nešto s njegovim tatom da mu pomogne, tako da on danas ne ide s nama. I upravo sam se našla sa Goricom. Ukoliko imate devojčicu, sigurno je pratite zato što ona ima predivne haljine. Ovo je kao san lepo. Vidite, za moju Sofi. I jedva čekam. desi se sa ove ruke. Da, ovo je Sofi pravila, to sam pokazala juče na storiju. Jako je Sofija kreativna, ona se retko kad sad igra s igračkom, ona će preuzeti tako nešto da crta boji, secka i tako dalje. Uglavnom, za utorak smo se dogovorili sa Anom Bogdanov, ukoliko pratite moje vlogove i ukoliko me pratite na Instagramu, viđali ste Janu nekoliko puta i ona je predložila da se fotografišemo za Uskrs u utorak popodne kada svi završe sve svoje obaveze, tako da idemo i Gorica
je poklonila Sofiji haljinu u kojoj će se slikati. Odlučila sam da definitivno vlogovi idu u ponedeljak kako bih mogla i u nedelju barem po nešto da snimim. Sinoć nam je bilo jako lepo. Sanja je od moje Ivane rođena sestra, a Tamara je njena kuma, tako da su, a Ivana i ja smo kume, tako da naš 4 smo izašle, baš smo se lepo proveli i šalili smo se da je kao da smo izašle na proslavu za 8. mart, jer su oko nas sve bile samo žene, pošto smo bile na tom spratu, tako da, ali stvarno je bila je dobra muzika i stvarno je bilo. Ok, morali smo da kupimo i kačkete, i da idemo do Pepka, i do Vajkikija, i svuda. Živote. Sve smo prodavnice ubili. Privešću ovo nedeljni vlog kraju, tako da vi to gledate sutradan, odnosno u ponedeljak, kao što sam rekla. Sada ću da vam pokažem par sitnica koje sam malo pre kupila. Bili smo Sofiju Urošija do Merkatora da kupimo zekice. Sestra koja je juče bila, videli ste, mi je rekla kako je našla predivnu dekoraciju, odnosno išla u Pepko, nije više našla zeku kakav je i moj ovaj beli. Međutim, našla je preslatke, još uvek je bilo, mislim, sad ovo kad budete gledali, stvarno je bilo, rafovi su bili popunjeni raznoraznim zekama, raznim bojama. Ja sam kupila 2 koje su mi se najviše dopala. I još po neke sitnice u Pepku, tu ću da vam pokažem i to je to za ovaj vlog. Evo ga zekica, presladak je, stvarno ima dosta belo-zlatne kombinacije, ali imate, čini mi se, zelene, roze, plave zeke, 2 zeke u kompletu, mislim ima svašta. U Pepku sam kupila po 1 tanjir, zato što apsolutno nema mesta, imam 2 različita servisa i prelepa su mi, jedan je onaj roze iz Ikea, drugi je onaj na cvetiće takođe iz Pepka i stvarno nema mesta više gde da stavljam, ali sam morala kupiti po 1 zato što često snimam raznorazne recepte i onda mi baš znači... I sada pričaš ovo. I to ću pokazati. Ove salvete su mi apsolutno predivne. Sofiji sam takođe u Pepku kupila ovaj tanjirić, jako je lep, a Uki je želeo ovaj. I vidjeli su oni, ovo su neke stvari za Sofijinu školu, vidjeli su oni tu i neke igračke, ali to ostavljamo za Uskrs. A ne ostavljamo.